Ovde u ulici Branka Radičevića, gospodine Zlatanoviću, počeli su radovi na sanaciji same ulice. Evo da kažemo najprije šta podrazumeva sam projekat i kako će se sve to raditi. Projekat je napravljen za malo veću površinu nego što se sada radi. Znači, projektom je obuhvaćeno deo i prema ulici Srpskih vladara, ulica Branka Radičevića i deo između veznog trakta i doma vojske i nadalje tamo, znači sve ono što je ispod, što je pod pločama. Međutim, u ovoj prvoj fazi se radi manji deo, znači prema ulici Srpskih vladara i ulica Branka Radičevića. Radi se negde oko 1800 do 2000 kvadrata, a ukupno ima oko 4-5 hiljada kvadrata. A ono što je jako važno, treba reći koliko traju radovi? Radovi su danas krenuli zvanično, ugovorom je predviđeno da traju 90 dana od dana uvođenja, međutim, po rečima izvođača, postoji velika verovatnoća da će radovi biti završeni i pre tog roka. Prema planu šta je predviđeno? Asfalt verovatno? Predviđen je u jednom delu asfaltiranje gde su parkinzi, a u drugom delu prema ovim lokalima je predviđeno su behaton ploče.